Dragi prijatelji, evo me na mom imanju. Odmoram ovde na ovoj ležaljci koju sam razlipao između dva drveta. I koristim priliku da vam dam jednu korisnu informaciju ako hoćete da ovako imate slobodno vreme, da možete da odmorate. Poželjno da imate neki privatan posao koji radite od kuće. I mnogi su me pitali, Mirljube, kakav bi posao mogo da radim od kuće. Postoje brojni poslovi ali za svaki posao je jako bitan marketing. I mnogi ljudi ne znaju da rade marketing i onda angažuju nekoga da im to radi i to je idealna opcija za posao od kuće, da ljudima pravite reklamu, da im izrađujete web sajtove, to se zove web developing, znači da budete web developer ili onaj koji ne samo izrađuje web sajtove, nego ih tako optimizira, podešava, da ti sajtovi budu vidljivi na internetu, kad neko ukuca neki posao, automehanika, proizvodnja hrane ili nešto treće, da odmah vi iskačete, da budete na vrhu, da vas ljudi odmah vide. Takođe, taj web, web developing je jako bitan i za ljude koji radi neki privatan posao, da se reklamiraju. Znači da ne biste plaćali skupo da neko radi sajtove, vi možete za jako male pare, reda veličine, četiri puta jeftinje nego izrada sajta, da naučite sami to da radite, a možete da radite i za druge. Imamo i ja, poznanik, koga nisam nikad vidio lično, ali sarađujemo godinama, po meni radi najlepše sajtove što sam ja video. On je vlasnik sajta programiranje.rs, pokrenuo je školu, odnosno kurs za one koji žele da se bave web developingom ili razvojem web stranica. Znači nije samo da se izrađuju web stranice, nego i da se postavljaju na internet da budu vidljive. Tako da oni koji rade privatno posao bilo bi poželjno da nauče ovo da rade i da onda sami ove sebi izrađuju web stranice, i da ih uređuju, bit će im četiri puta jeftinije nego da im neko pravi sajt. Otprilike red četiri puta. U opisu ovog videa imate link za kurs, odnosno školu koju je pokrenuo ovaj moj prijatelj, gde možete da postanete, znači, kako se to na engleskom kaže, web developer, odnosno neko ko izrađuje sajtove i postavlja ih na internet da budu svima vidljivi, uočljivi, prvi na top listi. To je danas jako traženo u svetu, tako da ovaj posao možete da radite od kuće. Znači imate link u opisu videa, kada se budete prijavljavili, ako odlučite da se prijavite, imate dole opciju za promo kod. Znači ako napišete da su vas ja, ovaj, da ste videli reklamu od mene, dobit ćete popust od 5% na iznos školarine. Imate u opisu ovog videa promo kod miroljub33 to ukucate kao promo kod i ostvarujete popust od 5% na cenu kursa. Tako da najtoplije preporučujem da od najboljih stručnjaka za izradu web sajtova i njihovu optimizaciju posle na internet naučite posao jer znanje je moć, onaj koji ima znanje taj može da bude slobodan. Ovaj kurs ne vodi samo taj moj pozornik, nego je u pitanju jedan tim ljudi koji su najbolji u ovoj oblasti, tako da nije potrebno nikakvo predznanje. Dovoljno da imate računar i da imate internet i da znate osnovne stvari da radite na računaru, ili tako, i možete sve da naučite od najboljih stručnjaka kada učite, onda se to brzo i lako uči. Eto, to sam teo da vam kažem. Znači, u opisu ovog videa imate link kako možete da se informišete o ovom kursu. Imate link i za kad uđete na sajt, link kako da se upišete, upišite promo kod, dobit ćete popust od 5%. To je bilo to, dragi prijatelji, posle možete vi i drugim da držite kurseve i da im naplaćujete obuku, tako da znanje je moć, ulažite u sebe, to je ovaj moj prijateljski savjet. Pozdrav!